Ja sam ovdje već 6 dana kao dobrovoljac, inače sam iz Titograda. Učiteljica? Jeste, učiteljica. Ovom prilikom želim da pozdravim prvo moje učenike, da im prenesem da sam dobro, sam zdrava i živa, da dobro uče dok se ja vratim. Tako. Ja želim mome tati Borku da se vrati živ i zdrav. Ivana, da se vratiš, ali posebno da mi doneseš pušku. A što? Zašto? Jer mi i ti možda? Ne, ja bi možda ovo, ako budu ovi ovdje došli, pa da ja pučem. A da ih ti pučaš. Dobro, dalje? Medijska hajka tih je dana dostizala vrhunac. Može se reći da je čitava država tada bila u vojnoj koloniji ka Dubrovniku. Hvala